Andreja, sigurno znaš da je izašlo na internetu taj pogodak u juniorskoj ligi u Kanadi. Evo ga, ponavljaju. Pogledajte ovo. Fantastično, fantastično. Bravo, Aaron Fox. Još jedno. Pa fenomenalan gol. Fenomenalno. Nismo mogli bolje doći do iznenađenja. Nikako. Ovo je nešto najljepše što se dogodilo u Zagrebu u hokeju možda. Ovo, ja priznam, ja nikada nisam vidio u Zagrebu ovakav gol. Ne.